Prema njegovim rečima nije tačno i da će školska deca morati da se vakcinišu protiv koronavirusa. Epidemiolog Predrag Koni demantovao informaciju da će učenici prilikom polaska u školu morati da nose isključivo troslojne maske, izjavi da to mogu biti i hirurške, platnene i druge maske. Iako juče izjavio da će deca morati da nose specijalne maske, Kon je danas za televiziju Happy izjavio da će biti dovoljno da učenici tokom boravka u školi nose bilo kakve maske, uključujući i hirurške, platnene ili šivene. A ako primetimo da počinju zbiljniji prenos koronavirusa, zabranit ćemo, morat će nastava na daljinu. Ove mere i način na koji funkcionišemo pokazat će koliko smo kao društvo spremni, kazao je Kon. On je rekao da je u drugom piku prvog talasa epidemije koronavirusa značajno sporiji pad broja zaraženih nakon postignutih najviših brojeva nego što je to bilo prvi put, što pokazuje da očigledno treba vremena jer ima onih koji ne poštuju mere. Svi smo članovi ovog društva, uključujući i one koji ne veruju, svi smo u tome zajedno i moramo da se izborimo, rekao je Kon. Prema njegovim rečima nije tačno ni da će školska deca morati da se vakcinišu protiv koronavirusa, kako su takođe preneli neki mediji, već da će vakcinacije biti isključivo na dobrovoljnoj bazi i uz saglasnost roditelja.